Srbija je nekako uvek bila stvarno dobar domaćin. I onima koji su dolazili sa dobrim namerama, ali često i onima koji nam baš i nisu naklonjeni. Ali prvi put deo javnosti zatvorio je vrata jednom do sada rado viđenom gostu, ruskom ministru spoljnih poslova Sergeju Lavrovu. Kako je moguće da nas je i ova poseta podelila? Koji zašto u Srbiji traži da se poseta otkaže? Zašto ruski ministar spoljnih poslova za neke nije dobrodošao? I u kakvu nas poziciju pred Zapadom stavlja dolazak Lavrova? Hoće li uopšte doći? Izgleda da ne. Komšije ne dozvoljavaju prelet preko svoje teritorije. O tome ćemo razgovarati sa mojim gostom, Nenadom Konstantinovićem. On je advokat i bivši narodni poslanik. Iz Čačka nam se uključuje i javlja Boško Obradović, lider Dveri. Boško, dobro jutro. Nenade, dobrodošli. Kako ste? Dobrodošli. Evo, izvolite. Hvala vam. I juče smo se nekako u moru svega što se pričalo, pisalo i zatrpali u medijima sa opštenjima onih koji s jedne strane pozdravljaju dolazak Sergeja Lavrova danas i onih s druge strane koji kažu da nije dobrodošao, da uopšte ne treba da dođe, da treba da nas ostave na miru i da nas ne diraju. Sad ja onako malo parafraziram sve ono što smo mi razumeli iz tih saopštenja. Zašto bi i da li bi uopšte trebalo otkazivati bilo čiju posetu ako se neko najavi da nam dolazi u goste? Pa dobro, mislim da treba da sagledamo to malo šire s jedne strane i s druge strane ne treba da imamo nikakav emotivan odnos prema tome. Ja mislim da je inače velika greška naših građana, našeg naroda, što vrlo emotivno doživljava neke odnose koji su u svetu. Nema tu emocije i nema nikakve ljubavi. Postoji interes između država i svaka država štiti svoj interes. Ono što smo videli na kraju to je da ministar inostranih poslova Rusije ne dolazi. Odnosno, ne može da dođe. I to jeste nešto što treba, o čemu treba da razmislimo. Dakle, nije moguće doći iz Rusije u Srbiju, a nije moguće zato što smo mi okruženi zemljama koje su u Evropskoj uniji i okruženi smo NATO zemljama. Kao što ne može da dođe ministar inostranih poslova Rusije, tako ne može da dođe ni nafta iz Rusije za rafineriju u Pančevu. Jer ne može da prođe, mora da prođe kroz teritoriju Evropske unije. Sutradan neće moći da dođe ni gas ukoliko Evropska unija odluči da taj gas ne može da prolazi kroz teritoriju Evropske unije. Dakle, to je naša realnost. Naša realnost je da smo mi okruženi Evropskom unijom, da su sve zemlje ili članice Evropske unije oko nas ili članice NATO, da su Makedonija i Crna Gora zabranile prelet, da je Bugarska zabranila prelet. Dakle, mi se nalazimo u okruženju gde je neminovno da budemo deo Evropske unije i kao što jesmo deo Evrope. Dobro, i kad bi trebalo da budemo neemotivni, već isključivo pragmatični, kako bi trebalo da razmišljamo? Pa trebalo je da razmišljamo, ja mislim, o tom gasnom sporazumu mnogo ranije. I postavlja se pitanje zašto taj gasni sporazum koji je pre 6 meseci istekao, zašto nije obnovljen tada? Zašto gasni sporazum nije obnovljen pre rata u Ukrajini? Dakle, pre 6 meseci... Nego mislite oročene na 6 meseci. Isteko nam je 10-godišnji ugovor, zašto nije obnovljen za novih 10 godina? Zašto tek posle 6 meseci, zašto uslovljavanje od strane Rusije Srbiji? Jer mi jesmo uslovljeni i ucenjeni. Ja mislim da i sama poseta sad za koju pitate koja je planirana, ona je planirana iz Rusije, ona nije planirana iz Srbije. Vi ste dobro rekli, neko se najavio da bi došao. Što nije ništa neobično. Samo se postavlja pitanje zašto i čemu to služi u ovoj situaciji gde postoji rat u Ukrajini. Je li vama jasno zašto? Ja mislim da je to Rusija htela zbog unutrašnjih potreba u Rusiji da bi se to prikazalo na unutrašnjem planu da zvaničnici iz Rusije mogu da odu u neku evropsku zemlju. Jer u poslednjih nekoliko meseci, od kada taj rat traje, ni jedan zvaničnik iz Rusije nije bio ni u jednoj evropskoj zemlji, a nemam utisak da je bio niti bilo gde drugde po svetu. Ali složit ćete se da jeste čudno. Dakle, i u vreme kada smo mi bili i pod sankcijama, dakle, i kada smo mi bili u najneugodnijem trenutku tokom 90-ih, kod nas su stvarno svi bili dobrodošli. Bili su dobrodošli i oni koji su se zalagali svoje vremeno i za bombardovanje. Evo, malo pre i Čović priča
na tu temu, šta vi mislite kako je bilo sa Holbrukom kada je dolazio i tako dalje. Dakle, da li smo mi, sad pričamo o nama samo, da li smo mi s jedne strane, i treba da se s tim pomirimo, narod koji će, ne znam, kada dolazi Putin pre nekoliko godina, ga dočekivati ispred Skupštine hrama, praviti mu veliku šetnju, zastavice, bio je dočekan, da vam kažem, bolje nego bilo koji domaći predstavnik ovde, je li tako? Ja ne pamtim onakav doček za nekoga. A da li možemo sada da očekujemo da bi od dela javnosti on bio danas persona non grata, što tada nismo mogli da osetimo? Pa da vam kažem, prvo, sigurno je da bi bio od velikog dela javnosti persona non grata, to nije sporno, to vidimo. Na kraju krajeva i vi ste počeli emisiju s tim da neki osporavaju, a neki su za. Nemojte sad ni vi preterivati u tim dočecima, ti dočeci su uglavnom organizovani. Kako da vam kažem, kad doček organizuje država, može da organizuje za bilo koga. Bio je veliki doček i Makrona u Beogradu i sećate se govora na Kalemegdanu i desetine hiljada ljudi koji su to prihvatile. Ali mislim da u ovoj situaciji to nije tema. Tema je da li je to što je Rusija htela da uradi, uslovljavanje Srbije i ucenjivanje Srbije. Vi kažete, dolazili su razni zvaničnici kad smo mi bili pod sankcijama. Potpuno je druga situacija. Dolazili su kod nas i mi smo bili pod sankcijama i te sankcije nama uvela Rusija između ostalog. I to vrlo često mi zaboravljamo da je Rusija glasala u Ujedinjenim nacijama da se uvedu sankcije Srbije. I nije bilo ni bratstva, ni prijateljstva u tom trenutku. Ja imam utisak da nas ponovo stavlja Rusija u nezgodnu situaciju i da se na neki način koristi to prijateljstvo. To o čemu vi pričate jeste prijateljstvo srpskog naroda prema ruskom narodu. I to nije sporno. I to nije loše. To je dobro. Ali zašto se onda to koristi? Zašto mi ne dobijemo gasni sporazum na 10 ili 15 godina kao Mađarska? Kako Mađarska sada u ovom trenutku, trenutku rata u Ukrajini, dobija sporazum na 15 godina, a mi dobijemo na 3 godine? Pa se čak špekuliše, pošto niko nije video sporazum, da je on uslovljen mesec za mesec. Zamislite tu katastrofu ako je mesec za mesec. To znači, mi smo ucenjeni da moramo da se ponašamo na određen način, inače će nam ukinuti gas ili podići cenu gasa. Dakle, nema tu prijateljskih odnosa. Dakle, to su interesi koji postoje i na jednoj i na drugoj strani i mi moramo da se ponašamo u skladu sa našim interesima. Naša politika je nesporno proevropska politika i mi se nalazimo na tom putu. Boško, dobro jutro. Jeste tu? Dobro jutro i vama i svim vašim gledalcima. Ajde da postavimo to pitanje. Jesmo li ucenjeni od strane Rusije? Jel se osjećate tako? Daleko bilo. Ja mislim da pritisci i svaka vrsta ucena dolaze sa potpuno druge adrese. Iz Brisela, iz zapadnih zemalja koje nas ucenjuju već decenijama unazad. Podsjetit ću vas na istorijat svih tih ucena, od toga da moramo da Hagu predamo sve svoje ratne komandante i oficire, potom i sve političare i kompletan državni vrh, da moramo da priznamo lažnu državu Kosovo, sada da moramo da uvedemo sankcije Rusiji. I ja verujem da čak i kada bismo sada uveli sankcije Rusiji, da to ne bi bio kraj ucenama iz Brisela i da bi na tom pogubnom putu Srbije u Evropsku uniju, koji traje već više od 20 godina, da se nigde nismo pomerili, sledile nove i nove ucene i pritisci iz Brisela. Prosto je neverovatno da se uopšte komentariše u Srbiji dolazak jednog ministra inostranih poslova jedne prijateljske zemlje kao nešto problematično. I da se odmah razumemo, radi se o marginalnim grupama koje su protiv dolaska Sergeja Lavrova. Ovde je više od 80% građana protiv uvođenja sankcija Rusiji i za apsolutnu većinu građana Srbije Lavrov je ovde dobrodošao. A to posebno govorim iz tog konteksta, jer ovde potpuno nesmetano dolaze najviši oficiri NATO pakta koji nas je bombardovao. Dolaze predstavnici zapadnih zemalja koji su priznali lažnu državu Kosovo i koji nam praktično otimaju deo naše državne teritorije. I svi oni dolaze zato što sa svima želimo ipak i uprko svemu da imamo neku komunikaciju i saradnju. Onda se postavlja pitanje da li da ovde dođe ministar jedne prijateljske zemlje koji je toliko puta u poslednjih nekoliko godina dokazao da je prijatelj ove države. Dobro, da li Rusija poštuje neutralnost? Dakle, ako mi insistiramo na tome da smo neutralni, da li smatrate da Rusija svojim ponašanjem poštuje neutralnost Srbije? Mi treba da budemo neutralni, ne samo vojno, nego i politički,
i treba da gledamo svoje nacionalne i državne interese i na kojoj strani sveta možemo da ih ostvarimo. Što se mene lično tiče, meni je svejedno da li je to istok, zapad, sever ili jug. Važno je da vidimo gde su to naši saveznici koji recimo priznaju Kosovo i Metohiju kao sastavni deo Republike Srbije. Ali Boško, nisam vas to pitala. Dakle, ajde samo da probamo, samo da se držimo teme. Dakle, pitam vas, da li smatrate da Rusija poštuje našu neutralnost? A ne vidim kako ne poštuje. Dobro, da li vidite bilo šta sporno u potencijalnom zakazivanju sastanka Lavrova sa Dodikom u Beogradu? Naprotiv, to je naš nacionalni državni interes da jedna zemlja koja je važan garant Dejtonskog sporazuma i očuvanja Republike Srpske bude, da kažem, i dalje na našoj strani. To je apsolutno naš nacionalni državni interes da Rusija bude podrška opstanku Republike Srpske kao i očuvanju Kosova i Metohije u sastavu Srbije. Ne vidim zašto se taj sastanak zakazuje u Beogradu. To je moje pitanje. I u tome vidite bilo šta sporno, ne? Takođe ne, zato što je Beograd takođe jedan od garanta Dejtonskog sporazuma. Dakle, Srbija je jedan od garanta Dejtonskog sporazuma i mi podjednako moramo da vodimo računa o opstanku Republike Srpske. Ne vidim ništa sporno u tom sastanku u Beogradu. Jel vi vidite nešto sporno? I da li se slažete sa jednim određenim delom analitičara koji kažu zakazivanje potencijalnog sastanka ovde u Beogradu narušava suverenitet Bosne i Hercegovine? Jel to tačno? Prvo da vam kažem, ja se ne slažem s Boškom Obradovićem. Mislim, ja sam otvorio ovu emisiju rekavši nemojte da imamo emotivan i navijački odnos. Ovo je jedan emotivni odnos i navijački od strane grupe ljudi koja voli Rusiju i naravno na to ima pravo. I nije tema da li mi treba nešto da se opredeli. Mi smo se opredelili za Evropsku uniju. Građani Srbije su se opredelili za Evropsku uniju i to su pokazali tako što 90% ljudi koji odlazi iz ove zemlje odlazi u zemlje Evropske unije da živi. 2 milijarde direktnih doznaka što primaju naši građani iz inostranstva od svojih prijatelja, rođaka, dolazi iz Evropske unije. Dakle, 2 milijarde. Strane direktne investicije, 70% su iz Evropske unije. Sva trgovina koju ova zemlja ima, pazite, evo, uzmite trgovinu, u to ulazi i gas, i nafta, sve proizvode iz Kine koje možete kupiti u kineskim radnjama i tako dalje. Sva trgovina je 60% Evropska unija, 5% CEFTA, dakle zemlje regiona. 30 milijardi je razmena između Srbije i Evropske unije. A razmena sa Rusijom je 2 milijarde. Odnos tih 2 milijarde je u stvari milijarda i po. Pola mi duplo više uvozimo nego što izvozimo u Rusiju. Za razliku od odnosa sa Evropskom unijom, gde 85% onoga što uvezemo mi i izvezemo. Dakle, mi smo se opredelili za Evropsku uniju. Sva trgovina nam je s njima, banke su uglavnom iz Evropske unije, okruženi smo Evropskom unijom, okruženi smo NATO i tu smo gde smo. Dakle, nema šta dalje da se opredeljujemo. Da li je moguća neutralnost za koju vi pitate? Nije moguće neutralnost. Zašto nije? Evo, sada se menja situacija, imate jednu novu podelu u svetu. Zato što nas prisiljavaju da ne budemo neutralni. Ne, neko, zašto nije moguće, nema neutralnih. Podela je loša, podela je strašna, ona je za nas loša. Mi bi voleli da ne moramo da se opredeljujemo, je li tako? Ali se to dešava svuda u svetu. I sve zemlje u okruženju su se opredelile. Mislim da nije moguće voditi nesvrstani pokret u 2022. godini. Možda je bilo moguće pre 50-60 godina, to sada više nije moguće. To zakazivanje sastanka u Beogradu sa predsednikom ili članom predsedništva Dodikom jeste na neki način uvreda i za nas. Kako se sada, kako drugi državnici zakazuju sastanke na teritoriji Republike Srbije sa nekim predstavnicima drugih zemalja. I to je problem. I u stvari nas Rusija ucenjuje da se opredelimo svim ovim potezima što smo rekli. Sa druge strane, ovo što kaže Boško, s tim se apsolutno ne slažem. Gde je pritisak Evropske unije? Kakav mi pritisak Evropske unije imamo?
Jer smo mi dobili neki pritisak, jer smo nešto... U kom smislu smo ucenjeni? Mi dalje dobijamo 200 miliona evra svake godine iz predpristupnih fondova. Pa kako nismo ucenjeni? Mi kažemo nećemo sankcije da uvedemo Rusiji. Oni kažu morate. Pa ne kažu. Gde kažu? Evo, nismo uveli sankcije. Prošlo je 90 dana, 100 dana nismo uveli sankcije. Sad se postavlja pitanje da li ćemo na kraju stvarno da uvedemo sankcije, onda je to gore nego da smo ih uveli na početku kad je 100 zemalja u svetu uvelo sankcije. Bolje da smo tada, pa ne bi niko ni, što kaže, primetio, pošto te stvarno sankcije niti mogu da pogode Rusiju, niti naše sankcije mogu da imaju bilo kakav realan uticaj. Ali mi se nalazimo u toj teškoj situaciji i ta situacija za nas, evo kako gledamo, je sve teža. Zbog nas samih ili zbog spoljašnjih faktora? Ajde sad. Apsolutno zbog spoljašnjih faktora i zbog nas samih i zbog spoljašnjih faktora. Šta znači ovo što nam sada Rusija kaže? Pa neće on dati sporazum, pa ukinućemo sporazum, pa za tri godine. Ako nam slučajno uvedete sankcije, mi ćemo vam staviti veću cenu gasa. Ako slučajno uradite to, mi ćemo vas da ucenimo ovako ili onako. Pa dobro, ali nismo to tako pročitali. Pa to možda niste vi tako pročitali, a ja sam rekao zašto nismo obnovili ugovor pre 6 meseci, zašto nije na 10 ili 15 godina, nego je na 3 godine. Ne, ne znam, ali hoću da vam kažem, možete, vi verovatno čitate između redova nešto, s obzirom da ste dugo u politici, nešto što ne može baš svako da pročita. Mi smo, što se tiče gasa, apsolutno zavisni od tog gasa. I sad se koristi ta naša zavisnost da bi se iskoristilo nešto za interese druge države. Samo je važno da mi to prepoznamo. A evo kako Boško to ne prepoznaje tako? Vi to Boško uopšte tako ne čitate, je li tako? Apsolutno, pa malo je tužna i na momente smešna ova priča koju slušamo više od 2 decenije o nekakvom ulasku Srbije u Evropsku uniju koga nema. Zbog te laži i zbog tih praznih priča smo tu gde smo. A primer toga kako izgleda ta demokratija i kako izgleda to da se narodi opredeljuju za Evropsku uniju ili NATO vam je najbolji Crna Gora, koja je postala članica NATO-a, da nikada građani na referendumu nisu imali prilike da se izjasne o tome. Ili da danas u Crnoj Gori na vlasti je premijer koji ima 3% glasova na izborima, a 45% glasova Srba ima 0 političke moći u susednoj državi. Dakle, to vam je savremena demokratija koja je, da tako kažem, sa zapada podržana i forsirana. Dakle, mi nemamo niti jedan jedini razlog da se sukobimo sa Rusijom. Ja lično smatram da čitava Evropa i Evropska unija nemaju niti jedan jedini razlog da se sukobe sa Rusijom, da je to samo želja Sjedinjenih Američkih Država i da Evropa u ovom trenutku igra ulogu neke američke sluškinje koja ovde zarad američkih interesa žrtvuje svoje dobre odnose sa Rusijom, a nema niti jedan jedini razlog da to čini. A kad kažete sukobite, mislite... A kad kažete sukobite, mislite na uvođenje sankcija, je li to taj sukob o kojem priča? Tako je, te sankcije koje je Evropska unija uvela Rusiji su na štetu Evropske unije. I pokazuju se svakoga dana na sve veću štetu Evropske unije. Znači, zašto Evropska unija radi nešto što je protivno svojim interesima? Zbog Amerike? Pa to je potpuno besmisleno. Da, ali... Ono što ja hoću da kažem ovde, dozvolite samo vrlo kratko, kao jednu malu repliku uvaženom kolegi, bivšem narodnom poslaniku. Mislim da je ovo jedna suštinska provera da li smo mi suverena i nezavisna zemlja ili smo mi zapadna kolonija. Dakle, da li mi imamo pravo da primimo u goste tuđeg državnika koga mi želimo? Ili će neko drugi da nam određuje koga ćemo mi primati u goste? Pa kako ne, mnogi nam sa zapada osporavaju i kritikuju dolazak Lavrova u Beograd i naravno, kao što vidite, onemogućavaju ga zabranom leta preko određenih zemalja. Ko je kritikovao dolazak Lavrova? Razni evropski zvaničnici. Imate ih koliko god hoćete iz raznih evropskih zemalja. Evo, dajte mi ime i prezime. Dajte mi jednog. Ko je rekao direktnu kritiku na račun Srbije zbog dolazka Lavrova? Sa zapada? Čini mi se da je to opšte mesto u brojnim zapadnim medijima i političkim krugovima ovih dana. Ja ne vidim kako to niste primetili. Dakle, ono što je ovde veći problem... Ja verujem da, gotovo vi, Boško, kad biste imali konkretno ime i prezime jednog visokog evropskog zvaničnika koji direktno kritikuje Srbiju zbog potencijalnog dolaska Lavrova, da biste to rekli, je li tako?
Naravno, dovoljno nam je samo primer priče o tome da će eventualno nemački premijer otkazati svoju posetu Srbiji ako pre njega u posetu Srbiji dođe... To je priča u medijima. Pa to... Pa da, priča u medijima. Znači sad su priče u medijima lažne. Pa ima i dosta lažnih. Da li mediji lažu ili mediji pričaju istinu? Čekajte, pa imam baš mnogo lažnih priča u medijima i to o tome ste barem ovde imali priliku da pričate koliko puta. Ne znam da li je lažno ili nije lažno, ali ne znam zašto vi mislite da je tačno. Pa ja mislim iz prostog razloga što znam kako funkcioniše zapadna diplomatija sistemom pritisaka i ucena na svaku nezavisnu i suverenu zemlju. I mi ovde moramo da se opredelimo hoćemo li da budemo zapadna kolonija, a uskoro i zapadna deponija, ako uzmemo u obzir sve što rade po pitanju naše životne sredine, ne želeći da, primjer radi, iskopavaju litijum u svojim zemljama u Nemačkoj ili u Češkoj, nego bi da ga iskopavaju u Srbiji. Ili želimo da budemo suverena zemlja koja će štiti svoje nacionalne, državne i ekonomske interese. Naš nacionalni, državni i ekonomski interes je saradnja sa Rusijom. Dobro, apropo gasa i ovoga malo pre što je rekao vaš bivši kolega, kako ga zovete, dakle, da li je prijateljski odnos prema Srbiji pre šest meseci, oročavanje na šest meseci dogovora vezano za gas, pa onda za šest meseci ćemo pričati o novoj ceni, pa se umeđu vremenu, nažalost, desilo to što se desilo u Ukrajini, iako tada to nije bilo zamislivo, dakle, kada se potpisivao taj inicijalni šestomesečni ugovor, pa onda sada na tri godine, a evo kako malo pre smo pričali, recimo jedna Mađarska koja... insistira se na tom prijateljskom i dobrom odnosu između Mađarske i Rusije, ima desetogodišnji ugovor. I koja je uvela sankcije Rusiji? Dobila je na 15 godina ugovor. 15, nije 10, 15. Neverovatno. Ruska diplomatija i kako oni sklapaju gasne sporazume, ali ja znam da mi imamo najpovoljniju cenu gasa u Evropi. I ja ne vidim šta je tu loše za Srbiju, naprotiv. Ja mislim da je to gest prijateljstva prema Srbiji i upravo prema tome što Srbija nije uvela sankcije Rusiji i što se ponaša kao prijateljska zemlja. Ja ne vidim šta je tu loše. Naći u tome nešto loše, to bi zapravo upravo bilo usmereno protiv srpskih ekonomskih i energetskih interesa. Pa valjda je naš cilj da imamo povoljan gasni sporazum. Da li je ona tri godine? Pa na tri godine je. Možda će posle toga biti na 33 godine. Ali ajmo da rešavamo nešto što je u korist srpskih nacionalnih i državnih interesa, a ne da se okrećemo prema Evropskoj uniji koja nas ne želi, u kojoj nema daljeg proširenja, koja nas neprestano ucenjuje i koja nam krajnje otima Kosovo i Metohiju ili dovodi u pitanje stabilnost Republike Srpske. Dakle, ko nam je prijatelj u svemu tome? Ja ne vidim prijateljstvo iz Brisela. Ajde ovako da vas pitam. Da li je okej ako nam Rusija kaže potencijalno ako nam ne uvedete sankcije, imat ćete bolju cenu gasa. Je li to prijateljski ili je to ucenjivački? Pre svega, mi ne treba da uvedemo sankcije Rusije zbog srpskih nacionalnih interesa, ne zbog Rusije. Nisam vas to pitala. Dakle, ako postoji teza da ćemo imati bolju cenu gasa ako ne uvedemo sankcije Rusiji i da ako bismo uveli sankcije Rusije, ko zna kolika bi nam bila cena gasa i da li bismo uopšte isklopili sporazum, je li to prijateljski razgovor ili je također razgovor s pozicije sile, ucenjivački? A pre svega, ja vam kažem da iz najmanje 50 razloga ne treba da uvedemo sankcije Rusiji. A ako će to dovesti do još bolje cene gasa, tim bolje, onda je to 51. razlog zašto ne treba uvesti sankcije Rusiji. A sa druge strane, ako bi Evropska unija želela da razgovara sa Srbijom tako što će konačno da poštuje Srbiju, da poštuje Srbiju sa Kosovo i Metohijom u sastavnom delu naše države, onda možemo da razgovaramo i sa Evropskom unijom. Onda je Evropska unija za nas prihvatljiva. Ali može li za nas biti prihvatljiva saradnja sa Evropskom unijom koja nam otima deo naše teritorije? A može li biti prihvatljiva saradnja sa Rusijom na temu gasa ako nam kažu biće vam tri puta skuplji gas ukoliko nam uvedete sankcije? Pa pazite, ako vi uvedete sankcije jednoj prijateljskoj zemlji, vi onda dolazite na listu neprijateljskih zemalja te države i potpuno je očekivano da se oni prema vama više neće ponašati kao što su se ponašali pre nego što ste im uveli sankcije. Ja ne vidim šta je tu neobično. Dobro, pa pitam vas, nije mi ništa... Radili protiv svog interesa. Mogu ja da kažem šta je neobično? Znači, mi uvođenjem... Dozvolite samo jednu rečenicu. Znači, to je moja ključna teza. To što mi nećemo da uvedemo sankcije Rusiji,
To nije zbog Rusije, to je zbog nas. Mi to ne treba da uradimo zbog naše istorije, zbog naših bratskih i prijateljskih odnosa, zbog naših ekonomskih i energetskih interesa i iz mnogo drugih razloga. Znači, a pre svega zato što je Rusija garant očuvanja Kosova i Metohije u sastavu Srbije i opstanka Republike Srpske. Dakle, to je naš nacionalni državni interes da ne uvedemo sankcije Rusije. Dobro, šta ste hteli da kažete? Pa ja prosto mislim da su ovakvi stavovi obmanjivanje javnosti. Kako? Prvo, nema prijateljstva. Rusija je glasala za uvođenje sankcija Republici Srbiji i niko trepno nije. Ali dobro, tad nam je Boško Obradović objasnio da je to okupirana Rusija od strane Amerike tada 1992. Druga stvar, mi smo uveli sankcije Belorusiji nedavno. I Boško Obradović ništa nije rekao povodom tog pitanja. Šta to znači? Belorusiji nam nisu prijateljski narod, a Rusi su nam prijateljski narod, pa je to bio razlog. Šta je razlog? Zašto smo uveli sankcije Belorusiji? Pretpostavljam da je bilo razloga da se te sankcije uvedu. Dakle, ali šta je ovde zamena teza? Ovde je zamena teza da Evropska unija nešto od nas traži i nešto nas ocenjuje godinama i mi nešto čekamo. Ne, mi želimo da uđemo u Evropsku uniju. Mi želimo da uđemo u Evropsku uniju. To je politika u ovoj zemlji od 2000. godine do danas. I ona se zvanično nije promenila. Mi ne želimo da uđemo u Evropsku uniju. I građani su glasali za to većinski na svim izborima od 2000. godine do danas. Prema tome, niko nas ne prisiljava. Kad bi Boškov stav bio dominantan stav u Srbiji, bio većinski stav u Srbiji, mi ne bi bili uopšte na tom putu. Onda je to neka druga politika i kažemo, dobro, evo, nećemo sa Evropskom unijom i nema više 30 milijardi razmene trgovine sa Evropskom unijom. Onda trgujemo samo sa Rusijom i Kinom. Ja biste pristali na to, Boško? Samo što Rusija neće da kupi od nas ništa, jer je razmena 2 milijarde, od čega milijardu i po je... Oni nama izvoze, a mi njima izvozimo oko pola milijarde. Gde bi mi onda plasirali onih 14 milijardi koje izvozimo za Evropsku uniju i 2-3 milijarde godišnje evra koje izvozimo u zemlje regiona u okviru CEFTA sporazuma? Dajte da ne pričamo bajke. Zato kažem, to je obmanjivanje javnosti. Činjenice su potpuno drugačije. Trgujemo isključivo sa Evropom i regionom. Sve strane direktne investicije, sve fabrike u kojima su zaposleni naši ljudi su došli iz Evropske unije. Ima iz Kine, znate šta, iz Rusije nema ništa. Ali ništa. Dakle, sve fabrike su ili iz Nemačke, ili iz Italije, ili iz drugih zemalja Evropske unije. I naši ljudi rade u tim fabrikama. Pa ko nas tu prisiljava i ko nas ucenjuje? Dakle, dajte da razgovaramo racionalno. Rekla je i ova pevačica Konstrakta, ja imam emotivan odgovor, on nije racionalan. On nije racionalan. Nama se odužilo što traje ulazak u Evropsku uniju. Mi se ne pitamo jesmo mi uradili ono što treba da uradimo. Pa znam, ali vi mislimo da smo uradili i više nego što su nam tražili. Da, to možemo tako da mislimo, ali kad pogledate bilo koju reku, vi vidite da se u njoj nalaze flaše. Kraj priče. Znači, prljava je reka. Najveći zagađivač u Evropi je TENT. Pa ne možete da uđete u Evropsku uniju ako je najveći zagađivač u Evropi TENT. Znači, mi moramo stavimo filtere na taj TENT da on ne zagađuje. Mi moramo reke da očistimo. To je životna sredina tema. Takvih tema. Morate smanjiti nivo korupcije. Morate da imate nezavisno pravosuđe. Morate ovo, morate ono. Ili ne morate. I onda živite u zemlji kakva je Srbija danas. Ali vi znate kako mi kažemo. Pa nismo loše ni ovako i toliko smo toga uradili. Mislim, i dokle će više da traže od nas da se menjamo. Slažem se. Mi tako kažemo. To nije tačno. Kako nije tačno? Jesu rekli, izručite. Evo, tu tezu imaju svi. Jer izručite jednog Miloševića, jednog generala, druge generala. Imate 35 poglavlja. Svaka oblast života je uređena kroz određena poglavlja. Možete da pogledate koliko smo napredovali. Nismo zatvorili, maltene nijedno. Jer smo jedno zatvorili, nismo uspeli ni da otvorimo sva druga. I tu sad opet nema prijateljstva. Nećemo mi ući na mala vrata u Evropsku uniju i na kraju krajeva mi to ne radimo zbog toga da bi ušli. Mi radimo valjda to zbog sebe. Valjda da ne bude prljava ta reka gde ovaj Nemac nije hteo da pliva, pa izašao kod Beograda i ušao na brod, pa nastavlja dalje da pliva Dunav. Pa to normalno. A sad mi treba da plivamo u prljavoj reci i nama treba da bude zagađena voda i nama treba da bude zagađen vazduh. A baš Nemac izašao kod Beograda jer je bilo mnogo prljavo. A videla sam sve nego, kako da vam kažem. Sad jeste. Taj čovjek se ne bavi politikom svakako, to je neki čovjek koji pliva niz Dunav. Dakle, mi to treba da uradimo zbog sebe ako hoćemo da živimo u nekoj uređenoj državi gde postoje određena pravila i gde je nama bolje, gde je škola bolja za decu našu, moja deca i Boškova deca idu ovde u školu. Ja nemam para da šaljem decu na studiju u inostranstvu.
Svi koji imaju par u ovoj zemlji, oni posla došle decu da studiraju u inostranstvu. Pa zašto u inostranstvu, a ne ovde? Tako je. Zato što je ovde škola lošija. Ne, ja hoću da škola bude dobra, da moja deca ostanu ovde i da idu ovde u školu. To je moj interes. To je interes građana. Kakav model hoćemo? Hoćemo model Evropske unije. Zašto? Pa zato što svi kad odemo iz ove zemlje, idemo u Evropsku uniju. Ne idemo u Rusiju. Ne idemo u Emirate. Ne idemo u Kinu, idemo u Evropsku uniju. Mi tako hoćemo da živimo. To je ono što je nama prirodno. I onda imamo ove obmane koje slušamo. Prijatelji su nam ovi, a nisu nam ovi. Haški tribunal. Haški tribunal osnovala Ujedinjene nacije. Haški tribunal je sud koji su osnovala Ujedinjene nacije gde je Rusija u Savetu bezbednosti. Hajde više da ne obmanjujemo. Znači, Rusija glasala za Haški tribunal. Rusija glasala za sankcije. Ja hoću da kažem, ne postoje na tom delu spoljne politike. Nema prijatelja, nego ima interesa. Nije sporno da smo mi prijateljski narodi. I ne samo s Rusijom, i sa drugim narodom. Mi smo prijateljski valjda narod sa ljudima koji žive u Crnoj Gori. Ima 30% Srba. Pa su oni uveli sankcije i, ne znam, ušli su u NATO. Mi smo prijatelji sa Severnom Makedonijom. Sad pravimo otvoreni Balkan sa Severnom Makedonijom. I treba da imamo što više prijatelji. To ništa nije sporno. I treba da razumemo da nas velike sile ucenjuju. Zato što smo mali. Ne možemo mi. Boško bi voleo da mi igramo ulogu Turske. Pa nismo Turska, nismo na tom mestu, nismo toliko moćni, nismo toliko jaki i ne može nam se. Da smo u Evropskoj uniji, mogli bi verovatno kao Mađarska i da uvedemo sankcije i da dobijemo gasni sporazum i da ne sprovodimo te sankcije. Ali mi nismo u Evropskoj uniji. I to je problem. Boško, zaključite. Ako dozvolite samo nekoliko replika. Može. Vrlo kratko. Dakle, prvo, 1992. Rusija nije mogla da pomogne ni sebi, a kamoli nama. I znam, pa to sam i rekla da ste rekli. Kroz zapadni protektorat. To ste malo prerekli. Poenta je da raskrinkamo više ove mantre koje nam se neprestano ovde prodaju poslednjih 20 godina. Znači, Jelcinova Rusija je bila prozapadni protektorat, to nije bila Rusija, pod jedan. Pod dva, mi danas nismo član Evropske unije, a imamo trgovinsku razmenu s Evropskom unijom. Dakle, ljudi, nemojte dozvoljavati da vas prave budalama sa tim pričama. Dakle, ne moramo biti član Evropske unije, a možemo imati normalnu trgovinsku razmenu sa svim državama, pa tako i sa Evropskom unijom. Mi se zalažemo za saradnju bilateralnu sa Evropskom unijom, ali ne za članstvo i ucenjivanje. Šta mi želimo? Nikada građani Srbije nisu pitani na referendumu da li su za ulazak Srbije u Evropsku uniju. Videli ste najnovija istraživanja, više od polovine građana Srbije protiv članstva u Evropsku uniji. Konačno, da raskrinkamo i ovu najveću lažu. To istraživanje, Boško, stvarno nismo videli. To da je više od polovine građana. A što onda ne pitamo građana? A što ne pitamo građana već 22 godine? Evo, slažemo se u jednoj stvari. Evo ključnog argumenta. Boško, slažemo se. Ajde ga pitamo građana. Pa ćete da vidite. Svi ovi građani što primaju doznake iz inostranstva i svi što im deca idu u Evropsku uniju, da li će da glasaju da uđemo u Evropsku uniju ili ne? Mislite, bit će protiv toga da žive u Evropskoj uniji gde su im deca? Pa neće biti. Normalni su ljudi. Dragi kolega, ja vas nisam prekidao, pa vas molim da i vi mene ne prekidate, ali ne možete na silu dokazati te svoje argumente. Dakle, ne možete na silu dokazati te argumente, pokušavate već 20 godina. Dozvolite da vam postavim samo jedno kontrapitanje iz koga će se videti sve. Zašto su Bugarska i Rumunija primljene u Evropsku uniju, a da nijedno od tih poglavlja ispunjavali nisu? Znači, ovde postoje neki drugi standardi. I prema Srbiji se odnosi Evropska unija na jedan krajnje nekorektan način, a mi smo trebalo da dobijemo prvi i besplatnu kartu za članstvo u Evropskoj uniji zbog naših zasluga prema toj Evropi i u Prvom i u Drugom svetskom ratu i na svaki drugi način. Ova zemlja i ovaj narod je najveći narod na Balkanu. Da li smo mi zaslužili takav odnos da nam se otimaju delovi državne teritorije i da budemo bombardovani jedini u savremenoj Evropi? I nemojte ga iznositi laži. Dveri su reagovale kada su uvedene sankcije Belorusiji. Bio sam na prijemu kod beloruskog ambasadora. Tražio sam neku vrstu da razumeju da to nije stav srpskog naroda, već ove vlasti koja je pod pritiscima iz Brisela uvela sankcije još jednoj prijateljskoj zemlji i narodu i smanjila trgovinsku razmenu sa Belorusijom koja nam je bila u interesu upravo iz takve jedne greške da bi se pridružila sankcijama koje je uvela Evropska unija. A čekaj, samo da bih razumela, Boško, vi spadate, vi govorite u ime većinske Srbije. Apsolutno. Pa kako? 80% građana Srbije protiv uvođenja sankcija Rusiji.
Gde to piše? Pogledajte najnovije ankete. Preko 80% građana Srbije imate istraživanje nove srpske političke misli. Imate čak i predsednika države koji je rekao da je 77% građana Srbije protiv uvođenja sankcija Rusiji. A da ne govorim koliko je protiv članstva u NATO. Dobro, kratko, samo... Dokle će ova manjina da se pita u Srbiji da vodi državu ili da usmerava u nekom drugom pravcu? Znači, oni žele od Srbije da naprave Crnu Goru, gde će premijer sa 3% vladati. Dobro, kratko, gospodin Konstantinović. Gde će se nasilu ući u Evropsku uniju i NATO, a da se ne pitaju građani Srbije. Dobro. Dakle, samo za kraj, da ne ostane, da narod ne pomisli da stvarno ta istraživanja postoje, ta istraživanja ne postoje, ne postoji istraživanje 80% je za ovo ili ono, i niti za uvođenje, za ulazak ili ne ulazak u Europsku uniju treba da se raspiše referendum, pa ćemo razjasniti, ja mislim, jednom za svagda. Hoću kratko da odgovorim, Boško, za razliku od Bugarske i Rumunije, mi smo imali rat 90-ih, i za razliku od Bugarske i Rumunije postoji spor oko granica Republike Srbije danas, odnosno vezano za Kosovo, gde ne postoji jasan stav ni Evropske unije, jer 5 zemalja nije priznalo Kosovo, druge zemlje jesu priznale Kosovo, i to su otvorene teme i to su glavni razlozi zašto mi nismo napredovali između ostalog, pored toga da poslednji 10 godina se i ne trudimo da napredujemo na tom putu i ne vršimo reforme koje su na kraju krajeva samo u našem interesu. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala, Boško, što ste se uključili u Uranak, i hvala što ste došli. I, dakle, nema šta, ne dolazi Lavrov, jel? To je to. Ne dolazi, ne dolazi. Ne može da stigne. Što bi rekli, ne može da se teleportuje.